Sigurno je tata ponosan, voditelj je drugu ćerku Lolu dobio sa dugogodišnjom partnerkom Anjom Petrović, sa kojom je u vezi od 2016. godine. Ivanović iz prvog braka ima ćerku Stašu, s kojom je izuzetno blizak, kako je isticao u intervjuima, zajedno su proputovali svet i jedno drugom su najbolje društvo. Staši i ja imamo super odnos od uvek, neki onako drugarski da, ali zna se da sam joj ja prvi među jednakima, da je ipak moja poslednja i ja to volim. Forsiramo iskrenost i prijateljstvo kao osnovu, rekao je Ivan. Inače, mnogi kažu da Staša fizički veoma liče na svog oca, baš kao i on zavolila je scenu, ali na drugačiji način, kroz ples i balet. Ćerka Ivana Ivanovića maturirala je kao učenica baletske škole Lujo Davičo, a na najvažnijem danu svake srednjoškolke Staša je blistala. U nastavku pogledajte.